Ovi ljudi okupili su se bez višemesečne medijske kampanje, bez insistiranja na političkoj podršci i bez kordona žandarmerije. Naša glavna tema je porodica. Mi danas želimo da pokažemo protest porodičnih ljudi, da pokažemo snagu porodice i da ukažemo na značaj porodičnih tema, na značaj toga da država ne treba da podržava gej paradu, nego porodicu. Organizatori porodične šetnje zahtevaju da se što pre otkaže gej parada, ali nismo dobili odgovor na pitanje šta će se dogoditi ako otkazivanja ne bude. Okupljeni poručuju da su došli da pokažu lepo i pravo lice Srbije. Ovo je prava Srbija i buduću Srbija. Ono sutra je na silu hoće da nam nature. Ovo je moj unuk. Pa ovdje sam da podržim ovu manifestaciju za porodicu i život. Došla sam da pokažem da je ovo u stvari parada ponosa. Ovo da imaš porodicu, da si u neku ruku normalan. Ovim putem okupljene organizacije žele da ukažu i na sve probleme sa kojima se suočava porodica u Srbiji, kao i na nedostatak sistemskog pristupa rešavanja pitanja populacione politike. Protestna kolona prošla je mirno centralnim beogradskim ulicama. U prvom redu bila su dečija kolica, a himna ovog protesta bila je pesma Najlepša mama na svetu. Žaklina Tatalović, Prva televizija.